Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu i novi serijal pod nazivom Kamionom kroz blato ili ti Spin Tire Snow Runner. Igra koja je po meni jednostavno neka simulacija kamiona, automobila, traktora, raznih mašina koje vozite kroz blato i rješavate misije. Dosta podsjeća na farming, ali na još mnogo igara i jednostavno, eto, pogledajte, vjerojatno vi već sve znate šta je u pitanju, koja igra. Ja sam je nekada davno snimao, ali ima nove update-eve, ima bukvalno milion novih stvari, mape, ludila, tako da igrat ćemo, nadam se da će vam se svidjeti, da ćete uživati. Pišite u komentarima da li želite da je snimamo i dalje, kako vam se čini i sve to, tako da ostanite do kraja pa pogledajte šta smo sve radili u ovoj epizodi. Ok, evo nas, možemo da počnemo. Welcome to Michigan. Šta ovo znači dole? Prvo, morate pronaći ovaj toranj da biste mogli da vidite svoju okolinu na mapi. Zatim da nađemo kamion kojim ćemo da prevozimo materijal potreban za reparaciju ili ti popravku mosta. Nakon kada popravimo most, onda ćemo moći da pređemo preko njega i dođemo do svoje prve garaže. Tako da, ok. I šta je ovo? Dobijamo prvo auto. Lep je ovo auto, Chevrolet, dobro. Chevrolet kaže Explore map, na M otvaramo mapu, dobro. I vidite, nemamo ništa, sve je crno, moramo da dođemo do ovog tornja da bismo mogli da to i, eto, kako se kaže, otkrijemo šta nam treba. Znači, sada treba da selektujemo njega. Šta je ovo G? Global mapa, aha, Black River, trenutno smo u Black Riveru. Kasnije ćemo preći vamo, zatim vamo. Ima Aljaska, ima Tajmir, ima Kola Penes, nemam pojma šta je. Ovo koliko stvari ovdje ima ljudi da se radi. Nadam se da ćemo se lepo zabaviti u ovoj igri, tako da, dobro, Black River, tu smo. Ok. Aha, evo, tu se vidi sada gdje se nalazimo. Chevrolet SK 1500, pojma nemam to, ali evo ga toranj. Kako ćemo da njega pokušamo da selektujemo ili ti kako već. Evo ga, ok, dobro. Imamo nekih 190 metara. Ajmo da vidimo zapravo da li ćemo se snaći, šta treba da radimo. Dobro, imamo problematiku, jednu malu. Ono što ja ne volim u igrama ljudi, a to je definitivno, čekajte, motion blur, da. To je toliko užasno u igrama ljudi. Znači, motion blur ugasite i onda vam se igra bukvalno ovako lepše vrti. Tako da eto, ok. Palili smo auto, jel da? Dobro, idemo kočnica, odnosno ručna. I krećemo, zadnja vuča. Au. Gledajte ovo šta radi. Ne može da krene jedan učenik. Automatik trenutno. Jo, da li ćemo stići tamo, to je pitanje. Znači, levi shift, dobro, ok. Tu menjač. Ovako prebacimo na menjač i mišom šal tamo gdje ćemo, neka ga na automatiku. Definitivno nam smeta još jedna stvar. Neka ga na 3%. Na E palimo sve vuče, ok. Trenutno nek bude bez prednje vuče, polako ima da li možda ide, ali gledajte ovo ne može. Prazan i ne može da nema oslonac. Palimo na E vuče i idemo 4x4. Ok, šta nam vamo? Vamo levo ovaj toranj pokazuje, ja sam obeležio drugi, zapravo ispred nas. Nam vodi nas na nešto drugo, zapravo treće, šta već, ne znam ni ja. Sad ćemo da vidimo. Lepo on ide ljudi, lepo on uspeva da ovo savladava, što kažu, prazan i tako to. Opa, malo je kontrola zajebana, ali dobro. On nam pokazuje onaj tamo toranj, jebote, zašto tamo? Ali imamo ovaj bliži, neka nećemo ovaj onda ništa ni da radimo. Ovo ću ja sad da, kako da otkažem ovo, aha. Ne druže, čekaj. Hoću samo da skinem ovo, molim te. Ne treba mi to. Kako sada ovo obrišem? Delete, aha, klik na krug miša. Vidite, on nama traži, kaže da idemo ovaj da otkrijemo, pošto je potrebno da ovaj otkrijemo. Ne ovaj je već otkriven navodno. Moramo tu.
Dobro, znači idemo samo pravo vjerovatno, pa ćemo tamo vidjeti s pomoć ovoga. Čekaj, imamo li mi prvo lice? Nemamo. Imamo, čekaj, ja imam. Imamo i prvo lice, naravno, Charlotte, lep interijer, lepo odrađeno. Da li je animirano ovdje sve? Možda jeste, možda nije. Ali dobro. Imamo i potrošnju, dole levo, to ja volim da gledam uvijek. To bi ja rekao da nije tačno, jer pokazuje 3 litra natroši, ali to šta, 3 litra, druže? Šta je ovo? Reading terrain. Aha. Dobro, moramo malo da zaobiđemo ovo. Imamo prepreku, ne možemo tuda, pa moramo budale. Dobro, nije da sam baš zadovoljan time, ali šta ćemo? Moramo polako. Okej. Upozorava nas da opasnost da ulazimo u duboku vodu. Amortizacija je luda. Znači ova igra, kad bi Farming Simulator imao fiziku i mnoge neke stvari kao ova igra, bilo bi najbolja igra definitivno na svijetu. Znači, bukvalno. Pokazuje nam da smo ovdje otkrili pumpu, benzinsku stanicu. Dobro. Au ne. Malo više nego da sam omašio, ali dobro. Idemo ponovo na ovu kaljugu i blato. Jaj. Levo. Polako. Opa, ponovo nas upozorava da smo potonuli, dobro. Jebote, dobit će motor hidro udar, čoveče. Dobro da smo se iščupali, dobre gume. Bukvalno je odlično smo se iščupali, polako moramo. Amortizeri, sve to znači radi perfektno, igra je brutalna. Jedna od nije najrealnija, ali jedna od najrealnijih igara. Što se tiče ovoga svega. Evo ga. Stižemo do tornja, ljudi. Odlično. Ulazimo u ovu zonu. Good job. Šta nam ovdje kaže? Kaže, bravo, otkrili ste svoju prvu, kako se kaže, ovaj prvi toranj, Watchtower. Otkrivanje tornja otkriće vam dijelove mape. Dobro. Za popravku mosta bit će vam potrebno veće vozilo za prevoz materijala, odnosno, da, veće vozilo. Otvorite svoju mapu, pogledajte svoju okolinu. Vjerovatno ćemo sada ugledati kamion. Objektiv ili ti cilj. Pronađite kamion koji može da preveze materijal potreban za popravku mosta. Dobro, logično. Staćemo ovdje. Ok, ovdje će nam sad on kaže gdje je kamion. Čak, evo ga ovdje. Ja sam ovdje, kamion je ovdje. Znači, pa spustimo ovuda, pa ovuda ovim putom da dođemo do kamiona. Dobro. Evo ga dole, to već je obeleženo. Šta ćemo da radimo? Ovo vam pokažem malo kako smo ovo otkrili. Dobro. Ok. Uspješno obavljen, da kažemo, prvi neki mali cilj ili prva misija. Idemo dalje da pronađemo kamion. Pronaćemo kamion. Polako, otprilike, ovdje nemate mapu, znači morate otprilike da znate, pogledate mapu onako na slovo M, pogledate otprilike, skontate gdje idete, levo, desno, levo i tako to. Pa ono, idemo mi pun gas tamo gdje treba da idemo, znači za kamion. Pustamo ga udan iz ovo blato, znači baš je jebeno blato, ali dobro. Opa. Mora voditi računa, ne smijete mnogo ni brzo da idete preko ovih rupa, pošto može da dobijete oštećenje neko, tako da ono, nećemo ni to baš napravimo oštećenja kad ne moramo, zašto bi pravili. Mora voditi računa da vas ne izbaci, znači sve mora voditi računa puno toga. Vamo levo je kamion. Sad će ovdje biti jebeno izaći. Ali dobro, nije baš toliko mokro baš. Ali evo ga, find truck, napokon našli smo ga. You have found the first, imam prvi, znači kamion, ok, dobro, ne bitno. Sada, slovo V, dobro. Prvo treba da isgasimo motor. Da li to mogu da ja odradim? Aha, stop engine, dobro. Vidite vamo lijevo, sad idemo dole strelicu, change track, dobro. I kliknemo na ovo, dobro, to je lagano. Otvaramo mapu, da vidimo gdje treba da idemo.
za kako se zove, za drva, čekajte ovako. Verovatno da, ovdje lumber idemo, aha. Lumber mill, dobro. Kako ćemo to da sada, samo klik, dobro. Idemo valjda tamo da uzmemo to drva. Ovo je ludilo, gledaj kako radi. Ok, krećemo. Da vidimo da li treba da idemo tamo. Samo moment, da li sam ja to dobro skonto. Evo ga ovdje, samo ovaj kontrakt. Township. You can see samo moment. Ok. Moment. Sada tek treba da mi ne treba idemo ovdje u lumber mill. Ok, izvinite. Kad otvorite mapu, znači otvorite mapu, ovo je mapa, to je objekti neki nebitno. Ovdje na ovo idete i imate prvi zadatak, Steel River Township. Dobro. Kliknemo i Old Bridge Damage. Znači treba da oteramo neki metal beams i wooden plank, 2 komada. Dobijemo te pare, dobijemo ove zvezde, ok. Moramo da aktiviramo posao i sad nam on kaže šta da radimo. Ovdje uzimamo, a ovdje teramo na most. Dobro. Evo, već je pokazano. Znači da doteramo drva. Znači 1, 2. I treba ove metalne da doteramo i to. Ok. Ništa. Ajde da vidimo kako ćemo to da odradimo. Prvo treba idemo valjda vamo. Aha, prvo idemo za metal. Dobro. Provjerimo na mapi. Mi smo tu, levo idemo, ok, pravo. I dolazimo tu. Ok. Ajmo polako. Ovako ćemo, pa ćemo vidjeti šta ćemo da uradimo. Ovaj kamion niti ima blokadu, niti ništa, njemu vuču samo zadnji točkovi i to je to. Nema ni šperu, nema ništa, znači to nam je što nam je. Kako bude, bit će. Mislim, ono, bit će još kamiona, tu bit će svega, pogledajte ovo. Dosta dobro. Dosta dobro, dosta realno. Idemo, znači, tamo koliko imamo, nemam pojma, ali blizu je to baš. Nisu velike relacije trenutno. Dobro je to. I ovaj put nije toliko sad blatnjav, kakvi će tek biti putevi. Znači, polako. Dolazimo u gradić, evo ga. Odlično. Odlično, idemo tamo. Pogledajte, kamion troši nekih 7 litara, što je opet malo. Treba bi on troši više. Ali ovo je po minutu. Jebote. Dobro, dobro. Ništa, moja greška. Nije to ni malo malo baš. To je baš onoliko koliko sam ja zamislio da jesti. Ok, evo je firma. Dobro, treba da dođemo ovdje valjda. Kako sad funkcioniše. Staćemo tu. I na slovo C idemo cargo. Znači metal beams, znači ovo su valjda, kako se to kaže, jebote, nebitno, profili. Na F punimo, dobro. Ok. Šta je tamo ono, jebote? Ne znam šta sam uradio sad, nije ni bitno. Ali dobro, idemo tamo da teramo ovo. Valjda ćemo odraditi kako treba. Gdje mi je sad na da li mi možda mi pokaže gdje mi je marker, samo moment. Evo ga tu. Znači ovom ovdje samo pravo idemo, ok. Valjda ćemo to pogoditi. Old Bridge. Označio sam ga ipak da ne bi bilo problema nekih. Damage, imamo prvi damage, udario sam ovdje svetih kubrao. Nisam obraćao tu pažnju, ali dobro, polako. Kamion se realno nakreće, znači gledajte ovo. Da li mu se gume uležu, to ne. To trenutno ne, ali dobro. Koliko imamo? 500 metara. Nije to daleko. Lepo, kako lepo špiluje, kako lepo ne.
na gibnjevima radi, znači baš brutalna igra. Brutalna igra. Imaju ovdje i traktori također, ubacivat ćemo mi modove i sve, samo da malo, eto, volio bi da prelazimo ovu igru, pošto je zanimljivo. Zajebali smo se. Ovdje most sjeban, ako se sjećate. Znači, mora da obiđemo. I tu se javlja problem. Sad smo po teretom, ovamo je popričao loš put i blato. Obične su gume, nisu kramponke, znači vuču samo ovi zadnji, nemamo prednju vuču. Čutimo i polako. Ne popustam, ovdje mora pustimo gas malo ovdje preko ove rečice. Polako, da ne bi udarili dole. Ali je ovo za sada dobro. Dobro, ovdje malo ima blata. Dobar, odlično. Znači lagan posao, opušten. Znači, bukvalno lagano. Eno ga mostić onde. Prva isporuka od nas stiže. Prva isporuka, daj idemo rikverc ili ajde može se okrene. Idemo pravo. Dotrali smo konstrukciju za most, znači metalnu konstrukciju za most. Ovaj jedan bunt je kažu dovoljan, tako da vidimo. Ok, idemo cargo manage, idemo slovo F unload. I vidite, konstrukcija je napravljena, odlično odrađen posao. Ok, stage complete, dobro. Sad imamo drugu stvar, tamo vidite i sami, ponovo se vraćamo u grad, pa vjerovatno ponovo istim putom. Šta ćemo? Istim putem, polako. Vratimo se da uzmemo... Zašto dva? Samo moment, zašto dva? Šta je dva? Je li ovo ovdje prikolica, šta je? Kačimo prikolicu pa idemo u lumber mill za... idemo prvo zakačimo prikolicu, ljudi, dobro. Treba mi malo vremena skontam. Znači, jebi ga, nisam navikao da igram ovakve igre, ja znam da igram... Ovo je meni vrsta simulator igre, znači prevozimo drva i svašta nešto po blatu, znači ludilo, ali dobro. Sad imamo zadatak da idemo da zakačimo prikolicu za ovaj kamion i da sa njom prevučemo 2 bunta nekih drva, građe, baskija, čega već, da bismo... Gle ovo, ja mislim ovdje put, čoveče. To tamo tek treba skrene, gle kad se zaglavimo ovdje, čoveče, gle. Opa. Jebote, ja sam pukao bukvalno. Pričam i zamislio se i rekao ovdje s puta, znači. Treba bre, kako se zove, da... Znači zakačemo prikolicu, da povučemo 2 bunta, da dotramo ovdje i to će biti završen most. I kada to završimo, moći ćemo da pređemo do te naše prve garaže, kako kažu, tako da to će biti i prva epizoda i uvod u ovaj serijal SnowRunnera, koji ćemo sigurno igrati duže, jer znači nek bude sedmično jedna epizoda pa je super, znači, ukoliko vi budete želili, možda bude, znači kad god, znači možda bude i više, znači, ukoliko ne budete baš volili da gledate puno ovo, neću puno ni snimati, nego snimat ću, jednostavno ja volim da snimam, pošteno da vam kažem, volim ovu igru i želim da igram, eto. Tako da ono, gledajte sad ovo malo ovdje pravimo problem, jer idemo ovuda skraćujemo put. Sad da li je pametno da ja ovuda natjeram ovaj kamion, ne znam. Birat ću malo ovako put. Zajebao sam se, ja sam trebao da idem tamo asfaltom pa da dođem do grada pa da ga zalomim vamo desno. Ali, ajde, nije još ovuda mokro, puno, pa možemo da prođemo i da preprečimo put, brže ćemo stići, eto. Realno. Jednostavno mapu naučite sami, bukvalno 2 zadatka odradite i to je to. Obesit će se ovo, jebote, gle. To, kočimo nizbrdo. Upalit ću kočnice, jebote. Op. Dobro. Ne. Ne daš lajfuješ, molim te. Joooo. Čekajte ovako, da ubacimo ovu, ovo je valjda spora.
Low. Ok, kaže da mogu, ništa mi to nemoj sad pominjati. Da mogu da se vežem, čekrekom da se vučem, ali to ne želim sad još da radim. Znači, nemoj u prvoj epizodi se zaglavim da ne mogu da izađem, molim te. Znači, idemo polako, vrlo lagano. Ne valja mnogo jak gas, znači da se ne bi ukopavao. Dobro. Dobro. Pregura smo to, mislim da je to, ne će biti više opasnosti, vamo dole. Moramo vodimo računa, znači, ne može tako. Ovako, ja sam sad poletio vuda, a nisam trebao da idemo vuda. Joj, čekaj, trema neka me uhvatila, jebote. Ajmo ovamo desno. Kud rekao da ga zaglavimo ovdje sad, znači, bilo bi strašno. Evo je prikoličetina neka raspala, ko zna šta je ovo. A na njoj već imam. Ja ću prvo da natovari mene. Tako ću da uradim. Čruk. Aha. Jo, ja sam trebao zakačem prikolicu. Kako sam se zajebao. Trebao sam samo zakačem prikolicu. Pa još samo me realno boli uvo. Ja ću otarati ovo što treba, ali tako. Možda sam pogrešio, ali dobro. Ajde da vidimo šta će biti i kako će biti. Sad ćemo da vidimo. Treba će još ovih drva negdje pa ćemo podarati prikolicu. Ajde, jebika. Moja greška. Ali dobro. Rekao zakačem prvo, mislim sam da ide jedan bunt u prikolicu, ali ne dva. Ali opušteno. Polomit ćemo gibnjeve, čovječe. Ako ne popuste sad, znači neće nikad. Gledajte ovo. Gle sad ovdje, levo. Op. To. Dobar putić ovdje je, dobar. Mislim ono, nije blato jeste loš put, ali ono. Cepamo ga, gle kako ode vazduh od toplote iza uspuha. Voda. Ne volim vodu baš. Lutko, to. Kako ide dobro kamion. Kad je po teretu, znači ono, lagano ide. Imamo neko blato, vidimo ovdje. I što skače, levo. Opa. Dobar. I tako reći, evo nas izlazimo na put ovaj. Moj budaj se mogu da... Lakše mi je bilo doći vuda, nego eto. Sad znam put. To je bitno. Naučili smo neku prečicu. Ali sad ćemo mi preći tamo preko mosta kada ga napravimo. Odlično. Idemo pun gas. Ovo polako. Dobro. Stanemo, ručno povučemo, izbacimo na layer i kažemo da unloadamo ovo ovdje. Još jednu. I pogledajte, podaštali smo most, bukvalno. Ide preko kao ide i asfalt, dobro, nije realno, ali ajde. Dobro, prihvatamo. Dobro. F4, šta ćemo tu da radimo? Idemo, objektiv je sada da nađemo garažu, hoćemo. A na F4, ovo je moj profil. 4% smo odradili Michigana. Joj, tek. Pogledajte šta se ima da odradimo. Jao, brate. Odlično će ovo biti. Nije problem. Idemo da sada nađemo garažu. Ušaltamo ga i da vidimo gdje možemo da nađemo garažu. Vjerovatno preko mosta. Ajde da pređemo, možda mi sad učica da mi pokaže na mapi gdje je. Trebalo bi da mi pokaže. Možda i sami nađemo odmah. To ćemo da vidimo. Ajmo mi, nećemo levo. Aha, piše garaža, desno, okej. Dva putokaze ovdje. Pratit ćemo i putokaze, što da ne. Joj, gdje mi je garaža u blatu, čovječe, vamo levo. Nema puta. Kuda? Aj, pravo. Nemoj da se, znači, daviš, šaltaj ga, teraj, znači, nemoj da mi se daviš. Znači, samo gaščina. Joj, potrošili smo do sada 80 litara goriva, čovječe.
80 litara gore. Bravo za nas, odlično. Dobro. Gdje li mi je garaža, ljudi? Neću pali mapu, namjerno, ne tamo imaju autora, ja to mogu da otključam sigurno. Evo je garaža levo, vidi, sad mi je učitalo. Kad priđemo bliže, dobro, odlično, odlično. Pretpostavio sam da će tako biti. Eno, ovdje će kao neko... Ćemo da vidimo gdje mi je, da li je garaža tamo preko brda, da, preko, pored, iza brda, dobro. Znači idemo pravo, ne skrećemo ništa. Držim ga pun gaz, znači ide lepo, lepo ide. Trenutno. Opet kažem, prazan je zajeban. Joj, neko blato, neka voda. Da li da prečimo levo, šta da radimo? Šta još naprijed idem? Kamera me jebe, nemoj me jebati. Da pređemo u vodu i to je to, opet nije asfalt, ili jesti. Pređemo pa je tvrdo ovdje, tvrdo. Dobar. Stižemo sad u garažu, valjda lagano. Valjda ćemo lagano stići. To je to, gledajte, evo idemo ovdje. Ulećemo, ovo je kao neko stovarište, nešto kao, ne znam ni ja. Gle, prikolica ima tu. Dobro. I još jedan kamion ima tu. Kaže... Tvoja prva garaža, da, Meet and Game, Export, Discover, Watch Tower. Da, dobro, da otkrijemo tornjeve i da jednostavno radimo misije, okej. Sada sam unutar toga, ovo do sada je bilo... Znači kad, sad ću garažu otključam i dobit ću neki pare čak. Dobit ću i kamion. Let's Star, valjda je to ovo ovdje. Dobro, čekajte da ugasimo kamion. Stop engine, dobro. Using the winch, dobro, da pokazuje, dobro, polako. Ljudi moji, imamo samo sekund. Što se tiče ovoga mašine, imamo minimalno oštećenje od 1% u motoru. Sve ostalo je odlično. Ništa nismo zajebali ni pokvarili. Odlično smo ovo odradili, sve da kažem. Hoću da vam kažem da je ovo bila prva epizoda ovoga SnowRunnera ili ti serijala koga ću ja nazvati Kamionom kroz blato, verovatno tako, ne znam, vidjet ću. Tako da to je to od ove epizode, ukoliko vam se svidjela i ovaj serijal, ukoliko želite gledati još, ostavite like, prijavite se na kanal, pišite u komentare i eto jednostavno kada budemo prešli neke određene misije bacivat ćemo modove pošto ima puno i tako to, bit će i traktora i svega, zaglavljivanja, prevrtanja, tako da eto. Nadam se da ćete uživati zajedno sa mnom. Do sljedeće epizode, veliki pozdrav, vidimo se, ćao.